Festival cveća u Žitištu ovog proleća posetilo je oko 15 izlagača koji su svojom bogatom ponudom imali za svakog kupca i ljubitelja cveća po nešto. Odakle dolazite? Okoline Kruševca. I šta imate kao ponudu za sve ljubitelje cveća i ukrasnog žbunja? Od perena do četinara. Kakve su cene? Pa ja mislim da su pristupačne. Ima od 150 dinara pa naviše, nekih do 5000. Dobro, a kakva je bila posjećenost ovih dana i koliko ste zadovoljni uopšte sa organizacijom ovde u Žitištu? Pa zadovoljni smo sa organizacijom i bila je baš lepa posjećenost, bilo je dosta naroda. I da li dolazite na neki drugi, na primjer jesenji festival? Naravno, da. Jako mi se dopada, volim da dođem ovde svake godine. I kakva je bila ponuda cveća i koliko su, da kažem, kupci bili zadovoljni, a i vi kao prodavac? Ja sam bila jako zadovoljna juče, kupci isto, zato što su se vratili kod mene da pazare. Imamo veliku ponudu cveća. Evo, možemo da vidimo i ovde, to je oko naše kamere i zabeležilo, a mi se verovatno vidimo i na nekom jesenjem festivalu. Naravno. Pre svega pozdrav za gledaoce Santos televizije i za vas, Milane. Uvek smo kod vas zato što nam je uvek dobro ovdje, lepo. Šta ste ponudili? Pa i skoro svake godine, znači ove prolećne biljke, znači japanske jabuke, japanske kruške, limun za dvorište, nar, kane obavezno, 10 boja, lagerstremije indika, indijski orgovan, ima razne biljke, kalemljeni, bagreni i tako to. Evo, vidimo da su i ljudi koji su kupovali jesenas, koji su kupovali prošle godine, zadovoljni, došli su ponovo, što naravno svedoči o ozbiljnosti i kvalitetu vaše ponude. Naravno, moj rasadnik, znači moj se bave cvećarstvom 50 godina, rasadnik Resava Dimitrijević, Despotovac, mora tako. Zadovoljni prodavci i kupci imali su samo reči hvale. Evo malo smo, obnavljamo muškatlice, jako mi se dopada i jako mi je drago što postoji nešto ovako ovde u Žitištu. Kako vam se dopada danas ovde? Super. I prelepo je. I prelepo cveće imaju i najlepše. Jeste kupili nešto? Jesam. Koliko su vam cene pristupačne? Pa ja sam kupovala po 250 dinara. Sad ću da kupim ovo jedan olijander i tako. Drugi dan festivala cveća u Žitištu, pored velikog broja kupaca, bio je posećen i od strane predškolske ustanove Desanka Maksimović iz Žitišta, čija su deca uz pratnju vaspitačica ovom prilikom prošetala trgom, razgledajući biljke, a potom su svoju kreativnost iskazala crtajući cveće po pločniku. Zanimljiv performans propraćen je i okom kamere televizije Santos. Treći po redu festival cveća u Žitištu i mi kao organizatori možemo da kažemo da smo veoma zadovoljni od drugi dan festivala i ono što je očigledno i nekako što svi primete da je sve veći broj učesnika, odziv je zaista jako dobar i mislim da ćemo u tom nekom smislu i nastaviti dalje i da ćemo ovaj festival organizovati dalje jer zaista je nekako zaživeo u Žitištu i pokazao se kao veoma dobar. I ono što možemo da pretpostavimo jeste da će verovatno biti i jesenji festival kao i prošle godine. Naravno da ćemo nastaviti jer, kao što sam rekao, pokazalo se kao veoma dobro i uspešan festival, tako da svakako da očekujemo i jesenji festival i naravno opet na proleće. Mislim da će ovo postati nešto što je tradicija u Žitištu. Sve ljubitelje cveća od oktobra očekuje jesenji festival, za koji je organizator najavio prateći program i neka iznenađenja.